Zdravo svima, ovdje Nevere i sad imam jedan brzi video za vas i stavit ću svu moju kolekciju tečnih i presuvanih pudera, pošto moram uskoro da idem, moram na brzaka da vam kažem sve o ovim puderima. Napisat ću detaljnije informacije sa strane videa o puderima, još uvijek nisam smisla tačno što ću da napišem, ali bit će svega tako da ćete imati informacije bez obzira na ono što ja kažem. Za početak imamo ova dva pudera, Avon Cosmetic Ideal Flawless Invisible Coverage Cream to Powder Foundation u dve nijanse, nijansa Nude i nijansa Ivory. Kupila sam oba, ponovo sam počela da ih koristim, igrom slučaja. Gledalo Inception. Ovaj Ivory sam možda koristim i evo da vas ne zaslepi ogledala, ove dve nijanse. Ova dva pudera, znači jedan je žućkast, taj koji je nude, a drugi koji je ivory je rozikast, tako da nisam mogla se odlučim pa koristim oba dva ponekad. Mogu da kažem, nažalost, ova dva pudera traju duže, ali se poslije stvarno nekog vremena počne otapaju sa lica. Ne drže toliko moje mat lice koliko bi meni trebalo, ako vam je kombinovana koža bit će u redu, ali ako vam je masna cijela koža kao cijelo lice kao moja, onda će vam trebati nešto preko ovoga. Sljedeći imam ove dva Luxe tečna pudera, znači isto Avon. Jedan je u nijansi Nude Bodies, a drugi je Natural Glamour. Mislim da je opet jedan rozikast, a drugi je žućkast. Nijanse krajnje stilizovano i skupicano pakovanje. Ovi puder imaju neke veoma retke proizvode u njima. Imaju SPF 20 oba. I ako želite, a ovo je ipak inače puder za stariju kožu, ja sam ga koristila, mama ih je više od mene do duše. Preporučujem ovo za stariju kožu, ako imate suvu kožu, opet nije neki puder, makar će nas ostaviti neki čudan finiš. Kupite ga kako su čudim stariju kožu, ako imate mlađu, ne bi preporučila baš. Imam ovaj stari Aurin A Perfect Cover Hydra Found Care Complex. Long lasting and natural makeup up to 12 hours, SPF 20, u nijansi 413 kani. Ovaj puder je nažalost mnogo tamniji nego moja prirodna boja kože, kao što vidite ja sam praktično bela za ovu nijansu. Doduše moja majka misli da koristimo leti, pošto ja mama delimo neku šminku, da koristimo leti kada budemo potamnjene, tako da će ovo možda čak i da se koristi tada, ako budem potamnjena uopšte leti. Sljedeći puder je ovaj Alverde Nature Cosmetic Cover Stay Makeup u nijansi 20 cijena. Ovim puderom baš i nisam toliko oduševljena, 30 ml, to je neki standard. Nisam oduševljena baš toliko ovim puderom zato što ostavlja taj neki malter finish, u smislu stavite ga koliko god malo, on će da izgleda kao da ste stavili mnogo više. Prikrivenost moja je savršena, opet duže traje mata, ali ne sviđa mi se kakav finiš opcije na licu. Moje mami su svi zašto bubuljice od njega. Definitivno bi se posavjetalo pre nego što bi kupila ovaj puder. Isprobujte ga na jednom delu lica, ako vam odgovara možete ga uzmete, ako ne, ništa. Možda se nekom sviđa takav finiš okudno. Sljedeći je pak skoro suprotni. Colourtrend Oil Control Foundation SPF 15, znači nijansi Natural. Većina ovih ima SPF, SPF 15, 10, 20, 25, 30, bio neki standard i bilo bi sasvim ok ako nađete čak i SPF 40 koji daje neki prirodni finish. Ovaj puder je opet malo tamniji, koristit ću ga leti. Nije baš neka prikrivenost, nije oil free, znači što mi se umesti lice od njega. Preporučao bih ovog slučaja da imate mnogo nesavršenost na licu, da imate tamniju kožu naravno. Ovaj puder bi bio toliko, ja koristim njega samo da bi bilo neki pigment nekom puderu koji je svetliji, ali mislim da sam po sebi nije baš tako dobro. Znači ovaj Calming Effects puder, kome nažalost ništa više ne mogu da vam kažem s obzirom, mislim da je ovo nudlijan, s obzirom da je sve isprisan. Mnogo je star, skroz je prazan, kao što vidite, praktično vidite kroz njega providanje. Skroz sam ga iskoristila, meni se ovaj puder iskreno sviđa, moja vam prikrivenost nije baš i neka. Opet bih preporučila da probate, najgorom slučaju uzmite uzorak od nekoga, bilo koga, da probate na sopstvenoj koži da vidite da li vam odgovara. Prikrivenost moja je srednja, nije oil free, znači još uvek imam gudelice masno poslije njega, preporučujem da ga koristite leti, zato što zimi možda daje malo previše mastan osjećaj na licu. I ako vam je suva koža, bit će idealno, ekstrem. Onda imam ovaj jedan od mojih omiljenih pudera, L'Oreal Roller. Uvijek sam imala problem da kažem tu reč.
L'Oreal Paris True Match Super Blendable Foundation perfectly matches skin color and texture u nijansi Vanilla Rose 2R2C. Vanilla Rose, Rose Vanilla. Kao, može jedan drugi. No, non-comedogenic shake well before use. Napravljen u Francuskoj. Traje 12 mjeseci. Znači, sviđa mi se što L'Oreal ima dosta informacija o svojim produktima. Opet je od stakla, što se meni mnogo sviđa. Pakovanje je stvarno odlično. Baš izlazi onako produkta koliko meni treba. Ovaj puder je odličan zato što je tečan, a ima savršenu prekrivenost, treba veoma tanak sloj. Prekrivenost mu je opet odlična. Ne daje taj efekt masnog lica, nego dewy. Kao onako zdrav finish. Ako ne znate što je dewy, pogledajte, mislim, vidjet ćete mnogo tutoriala za dewy kožu, to danas svi žele. Ovaj puder mi se mnogo sviđa. Koristim ga mnogo često kad izlazim napolje, ne toliko ne vidim zato što pokušam da istrošim jedan drugi puder da bi kupila novi, ali ovaj puder ako bude bio opet na stiženju uzit ću ga definitivno. Sljedeći je znači ovaj stari Rimmel London Stay Matte Liquid Mousse Foundation 200 Soft Beige Lightweight Shine Control 30 ml, opet ovo je čak 18 mjeseci rok trajanja. Znači u nijansi, da, 200 soft beige, što sam već pomenula. Rok trajanja mu nije ni blizu do isteka, znači ja sam ga relativno brzo istrošila. Kupila sam ga pre par mjeseci, znači ajmo reći na početku školske godine. Ovaj puder sam brzo istrošila iz čistog razloga, zato što mi se mnogo sviđa. On je jedini stvarno true matte puder, znači matte efekt samo tako. Prekrivenost mu je fenomenalna, dugo ostaje na koži, umasti se posle nekog vremena, ali tek do 2-3-4 sata, što je meni sasvim ok. Ako želite možete staviti preko pudera i trajeće vam ceo dan, bit će potpuno mat. Ako imate baš masnu kožu, baš masnu kožu kao ja, možda bi trebalo da stavite neki presuvni puder preko. Ako imate kombinovanu kožu, bit će odličan. Ako imate suvu kožu, ne bih ga preporučila opet zato što ćete dati taj efekt suvih fleka na licu i vidjet će se baš preterano. Znači opet neke hidrirajuće pudere za suvu kožu i matte pudere za masnu kožu. Ostali su nam još dva pudera, ovaj Blemish Clearing All Free Tinted Moisturizer. Neću mnogo pričati o ovom puderu, što sam napravila poseban review. Za Rimmel i za Auru ću isto napravim review, tako da ne bih morala da pričam mnogo o tim produktima. Možete da pogledate, stavit ću ga u opisu ispod. Onda imamo ovaj Cover Me Foundation Instant Perfection Water Resistant No Comedogenic Ripple Allergenic Up to 24 Hours SPF 20 u nijansi 101 alabaster. Ovo ime najsvetlije nijansa meni je savršeno kovora, s obzirom da sam ja albino, svetli albino, nekakav ured albino ljudima, potpuno vas podržavam i razumijem u svakom smislu. Ovaj puder se meni sviđa zato što ima veću prekrivenost čak i od Rimmela, ima mnogo veliku prekrivenost, iako ga samo utapkate, bukvalno će sve da prekrije. Ima SPF što je odlično, Rimmel nema SPF, samo što mi se ne sviđa što je malo deta i baš mastan, dewy izgled, što ja baš i ne volim. L'Oreal daje taj izgled samo u nekim malim količinama, ovaj daje možda čak i previše. Sviđa mi se, za male količinama možete da stavite preko celog lica, ovo odlično za ljudi sa kombinovanom i suvom kožom, ali nije baš tako dobro za masnu kožu. Sviđa mi se, ali bih volila da ga pomešam sa još nekim puderom kako bi bio idealan. Mešala sam ga sa Rimmelom, mislim da je bio sasvim ok. Pričala sam već, ali ovo je The One Loose Powder u nijansi Translucent. Ona je Oriflame Sweden. Znači, Oriflame Loose Powder, ostalo ga je veoma malo zato što sam ga ja praktično istrošila. Mogu da kažem da daje prirodan izgled, matira kožu. Stvarno on izgleda, nijedan puder ne izgleda toliko prirodno kao ovaj, tako da ako želite sa tim, slobodno ga nabavite. Mislim da je okej za sve vrste tipove kože. I translucent je tako da nema boju. Onda ima ovaj Golden Rose Silky Touch Compact Powder u nijansi 1. Znači ovaj je najsvetliji puder koji oni imaju. Može čak previše se to za mene kao relativno korisni kao highlighter i slično. Dolazi uz ovaj najmekši sunđer poznat ljudskom čovečanstvu. Imam još jedan ovakav od prošlog pudera koji mi je bio u nijansi 4, čak je bio mnogo tamnog.
ovo je baš sve to. Mogu da kažem da daje malo taj malter izgled, u smislu kao imam tortu na licu od šminke, ali opet neko to voli, ima ok prikrivenost boje, možete naći deo koja vam odgovara. Ako to neko voli, možete da iskoristim, nije nikakav problem. I imam ovdje Luxe Press Powder u nijansi Fair Silk, 10 gram pudera. Već sam ga koristila, mislim, u Valentine's Day makeup tutorial. Relativno sam ga isutrošila, dolazi uz ovaj kockasti sunđer, aplikator. Ovaj puder mi se mnogo sviđa. Samo je problem u tome što je opet za stariju kožu, nije za moju. Tako da moj mami savršeno govora meni ne toliko. I ovaj novi korektor Flormarov koji sam nabila u nijansi 3, znači Flormar Concealer. Meni se sviđa ovaj concealer, odnosno kad stavite puder prije koji izgleda malo flaky. Nijansa je dosta svetlija nego moja, ne znam da li se pretjerano mogu vidjeti na kameri. Ovaj puder mi se, ovaj korektor mi se sviđa, možete koristiti ga opet kao puder preko celog lica. Ja volim nekad da uzmem tamniji, mnogo tamniji korektor i mnogo svetliji i da ih onda rasporedim i napravim konture. To je primjer, možete da vidite u mojem foundation tutorial. Opet imam tu i Aurin korektor kao i Flormarov drugi u onom malom pakovanju. To možete pogledati što se tiče ta dva korektora. I završili smo, tu su praktično sve moji tečni puderi. Ako želite da testiram neki za vas, možete staviti u komentarima dole. Detaljni opis nekog pudera, posebno mogu da napravim review, nije nikakav problem. Hvala puno što ste gledali ovo video, ja sam moram da idem, tako da vidimo se veoma uskoro. Ćao!